Sa mnom u studiju Goran Mihajlović, meteorolog. Dobro jutro, dobar dan. U stvari već je sada dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ajde da krenemo ovako od početka. Mi se danas svi malo osjećamo, svi danas malo zevamo. Da li nas očekuje neka promjena vremena? Svi smo uspavani, pa sad negde gledamo vremensku prognozu, negde od četvrtka, barem ste tako najavili, da nas očekuje možda neka kiša, a ponegde i sneg. Je li tako? Upravo tako. Dakle, nažalost. Nažalost, posle ovih prijatnih, pravih proletnih dana koje smo imali krajem prethodne sedmice za vikend, pa i imat ćemo početkom ove sedmice, dakle, već u sredu nas očekuje postepeno naoblačenje. Od četvrtka bi imali nekoliko kišnih dana, pa temperature, a petak, subota bi pre svega u planinskim predelima i to višim planinskim predelima bilo uslova za sneg, tako da će doći do manjeg povećanja snežnog pokrivača na Kopaoniku ga ima na Staroj planini. Znači, ko je propustio skijanje, može na proleći, još uvek može. Još uvek će moći da uživa u zimskim sportovima. Za nas koji nismo na skijanju, dakle u ovim ostalim nižim predelima, bi to bilo, pre svega, zadržalo bi se toplo vreme još u četvrtak, dakle uz umereno i potpuno oblačno, povremeno mestimično zapravo sa kišom. I petak bi došlo do daljeg pada temperature, tako da bi subota, nedelja bila osjetno hladnije u odnosu na ovaj početak sedmice sa maksimalnom temperaturom negde između 7, 8 i 12 stepeni. No ono što je... U nedelju kako nas vreme očekuje? U nedelju bi bilo uglavnom... Da vidimo da li da nosimo kišobrane kada budemo išli na izbore ili šta da radimo, da ponesemo. Neće biti nužno, u većini mesta bi bilo suvo vreme, tako da neće biti potreban kišobrana, ali ono što je dobra vest jeste da nas već od ponedeljka, dakle, očekuje opet postepeni porast temperature i u tom smislu proleće se vraća. Ovo je jedno prolazno, kratkotrajno i možemo reći uobičajeno, karakteristično za naše područje da se dešava jedno prodor hladnijeg vazduha sa severozapada i da donese mestimično kišu, pa nije iznenađenje ni sneg u planinskim predelima početkom aprila. Da li možda imate neku dugoročnu prognozu kako nas vreme očekuje u aprilu ili će biti isto ovako, malo toplo, malo hladno? Ono što za sada možemo reći generalno za ceo april, dakle, očekuje nas jedan topliji april u odnosu na višegodišnji prosek, što znači da bi negde prosečna maksimalna temperatura u aprilu bila između 17 i 20 stepeni, tamo negde krajem meseca bi bila i do 22-25, padavine bi bile nešto, da kažemo, u granicama proseka. Dakle, imali bi nešto češću pojavu ovih prolaznih naoblačenja koje će donositi kišu, pa i pljuskove sa grmljevinom, što je opet karakteristika proleća na našem području. I negde ukupna količina padavina, prema našim procenama, bi bila između 40 i 60 litara za ceo mesec po metru kvadratnom, što je, kažem, negde u granicama proseka. Takođe možemo reći da se očekuje nekoliko, do 4 mrazna dana. I u tom smislu, dakle... To su jutarnje... To su dani, kada kažemo mrazni dani, to su dani sa jutarnjom temperaturom ispod nule. U minus. I to se pre svega odnosi na područja gde su, da kažemo, kotline, Požeška, Vranjska, visoravni jugozapadne Srbije, to bi bilo i najhladnije. Spomenuli ste kišu u aprilu, kakva nas bio prognoza očekuje? Pa, generalno, naš organizam, da kažemo, uvek reaguje na te promene. Kao što ste vi u najavi napomenuli, dakle, kada imamo promenu vremena, to je nešto što osjećamo svi i na taj način neko manje, neko više, neko je skloniji toj meteoropatskoj reakciji, ali u svakom slučaju ovaj prelazak iz godišnjeg doba, odnosno iz hladnog godišnjeg doba ka toplom delu godine, uvek donosi manje tegobe, ali ne očekujemo nešto značajno što bi nas, da kažemo, poremetilo. Znači, do četvrtka da uživamo, od četvrtka sledi kiša, a onda ponovo sunce od ponedeljka, ako sam dobro razumela. Upravo tako, najkraće to bi bilo to. Hvala vam puno. Hvala vam puno.